pre nego što ugostimo i naše naredne goste, da vidimo da li je, da, on je uvek tu i ja samo dovoljno da pomislim na njega, on se javlja, naš kolega Marko Dološ koji se nalazi u Kolarčevoj zadužbini. Marko, dobro jutro još jednom, slušamo i gledamo. Dobro jutro kruno našeg jutarnjeg programa, dobro jutro Stanislave, tako je, sve je tačno, nalazimo se u sali Kolarčeve zadužbine, jedan izuzetan događaj i čini mi se redak ovakav događaj, ne događa se baš tako često. Dakle, Simfonijski orkestar Radio Televizije Srbije večeras će nastupiti pod dirigentskom palicom gospodina Srbe Dinića. Nema potrebe posebno da predstavljam gospodina Dinića i Roman Simović kao prva violina, a za gospodina Dinića moram da pročitam, vi znate da ja teško mogu da zapamtim, ali ovde ima mnogo svega, pa mesto generalnog muzičkog direktora zastupa i šefa, dirigenta državnog orkestra i opere iz Braunschweiga u Nemačkoj, gospodin Dinić iz Niša. Dobar dan, gospodine Diniću. Dobar dan. Kažite nam šta se ovde večeras događa, ja sam neki deo rekao, i šta će se svirati? Pa na programu su dela Samuela Barbera, Adagio, čuveni Adagio Samuela Barbera, kao i violinski koncert isto kompozitora, solista je Roman Simović, jedan od najboljih violinista trenutno na svetu, izvanredan umetnik, izvanredan čovek. U drugom delu ćemo izvesti Šeherezadu Rimsko-Korsakovo, u principu jedan veoma popularan program i zahtevan program. Kažite nam koliko će trajati koncert i ajde, ovo ćemo dalje, već drugi deo. Pa čiste muzike će biti otprilike nekih sati 15, sati 20 minuta plus pauza, tako, negde oko od sati 45 minuta sasvim, da, da. Gospodine Diniću, koliko često dolazite u Srbiju i da li biste mogli da dolazite češće? Pa, u poslednje vreme već dolazim češće, jer ja sam sada trenutno u funkciji glavnog gostujućeg dirigenta Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije, a dolazim i u Novi Sad, radim sa Vojvođanskim simfonijskim orkestrom. Naravno, kad imam vremena, dolazim i privatno. Nekad imam više vremena, nekad je, naravno, što se posla tiče, veća gužva na zapadu, tako da pokušavam da uskladim svoje obaveze u Nemačkoj, Argentini, gde gostujem, i ovde u Srbiji. Znamo da ste odličan dirigent, da ste jedan od najboljih dirigenata na svetu, to ne treba kriti, iz Niša. Kažite nam kakva je trenutno situacija u svetu kada je u pitanju muzike, koliko često nastupate po svetu? Pa ja, moje stalno mesto boravka je trenutno Braunschweig, gde imam ulogu koju ste rekli. Inače, bio sam 6 godina šef dirigent opere u Mexico City-u, gostujem u Argentini, gostujem po Nemačkoj, Italiji, dolazim evo sve češće i u Srbiju. Situacija se stabilizovala u odnosu na ono vreme kad je bila korona, muzički život je krenuo normalno. Nažalost, publika je još uvek malo plašljiva, još uvek nemamo onoliki broj gledalaca na koji smo navikli, ali to je potpuno razumljivo, još ljudi posle ove 2 godine su vrlo oprezni što se dolazak u teatar tiče, ali sve je bolje i bolje, nadamo se da će u sledeće sezone već biti ponovo sve normalno. Kažite nam, molim vas, pošto oni koji prate muziku, klasičnu muziku i tako dalje, oni znaju i za vas i za gospodina Simovića, ali za one koji tek ulaze u svet klasične muzike. Recite nam nešto o gospodinu Simoviću. Rekli smo da je jedan od najboljih violinista na svetu, ali nešto detaljnije. Pa Roman Simović je po ocu Ukrajinac, po majci Rus, odrastao u Crnoj Gori. Školovao se u Srbiji, školovao se i u Moskvi, trenutno je na mestu koncertmajstora London Symphony Orchestra iz Londona, izvanredan umetnik. Imali smo prilike da sarađujemo često, zato što mi imamo u Braunschweigu Artist in Residence, znači goste koji dobiju ugovor na godinu dana, imaju nekoliko koncerta. Kod nas to je bio Roman Simović. Do prošle godine imali smo nekoliko veoma uspešnih koncerta i drago mi je da se ova saradnja nastavlja i ovde u Beogradu. Gospodine Diniću, hvala vam mnogo i ja znam da dolazite često, ali ne zovem vas slučajno da dolazite još češće. Hvala i vama.
To bi bilo to za ovo uključenje. Dakle, večeras u 20 časova koncert nema naziv, dakle, Simfonijski orkestar Radio Televizije Srbije pod dirigentskom palicom gospodina Dinića i violina Roman Simović. Dođite, dobrodošli večeras.